Dobroveče, dobrodošli u Gradske priče. Večeras pričaju neobičnu priču o jednoj našoj sada već bivšoj sugrađanki koja je uspjela da ostvari odličan rezultat tamo negde preko okeana u dalekoj Americi i od ove jeseni zvanično postane student Harvarda. Kako izgleda život jedne srpske porodice kada ode u daleki beli svet, koliko je teško prilagoditi se nekim novim uslovima, nekoj novoj kulturi i na kraju krajeva kako zaista uspeti da se uđe na taj Harvard. Večeras iz prve ruke, nekada naša sugrađanka, danas nam dolazi u goste Mina Barać, sada već student Harvarda. Čestitam pre svega, Mina, dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče, hvala puno. Prije ova najava, jel da, uspela si? Na Harvardu ćeš biti, to je san mnogih tvojih vršnjaka, mnogih mladih ljudi danas. Pre koliko godina ste, hajde da krenemo iz početka, preselili su u Ameriku ti i tvoja porodica? Mi smo se preselili 4. augusta 2016. godine, tačan datum. Ja sam završila 7. razred ovde u Srbiji u Nišu i tamo sam krenula 8. razred. Koliko je bilo komplikovano, sad ti je završila ovde 7. tamo 8. gradivo drugačije. Kako je izgledalo to prilagođavanje? Pa iskreno, kad smo se mi preselili 4. augusta, njima škola kreće ranije. Tako da ja sam posle jedno 20 dana odmah krenula u školu. Krenula sam sa jednom umetničkom školom jer je bila blizu mene i ja sam tamo išla za smer pevanje. Tu sam išla, završila sam 8. razred i krenula prvu godinu srednje isto u toj školi. Kod njih je malo to drugačije, ide od 7. do 12. razreda, a srednja od 9. do 12. Nažalost, ja sam uživala u toj školi, sve je bilo prelepo, ali sam videla da želila sam da imam akademski jače časove. Oni su se previše fokusirali bili na umetnost i na pevanje, a ja sam želela da druge časove uzimam. I onda sam ja prešla u običnu srednju školu, jedno 30 minuta od mene, zvala se Beaver Area High School. I tamo sam mogla da biram svoje časove i uzimala sam časove odmah napredne i sa fakulteta, tako da je sve super na kraju ispalo. Evo, mi smo i videli neke od fotografije koje ste nam donula, vidjet ćemo ih i kasnije ponovo. Reći ćemo otprilike šta je šta. Vi živite sad u Midlandu, je li tako? To je blizu Pittsburgha, država Pensilvanija. Jeste. Sve sam dobro rekla, je li tako? Dobro sam zapisala. Da, mi smo se preselili u Pensilvaniji, to je jedno malo mesto Midland. Nemam veliki broj stanovnika, ali tako oni žive u Americi, po malim mestima ili u velikim gradovima kao New York, Pittsburgh. Koliko je veliki Pittsburgh, kad kažemo veliki gradovi, to u našim mernim jedinicama kako izgleda? Pa ja bih rekla da je možda veličine Niša. Ima preko 500 mostova Pittsburgh, jer je on na reci, to ima preko 500 mostova, što je veoma interesantno. Ali poprilično je veliki, ima i veliki broj Srba tamo, ali ja bih rekla da najveći broj Srba ima u Čikagu. Kad smo bili tamo, dosta nama je taksi bio Srbin. Tako da je tamo bilo dosta Srbina, da. Kaže da je Čikago najveći srpski grad na svetu. Tamo živi više Srba nego što živi u Beogradu. Ja mislim da ima tamo pola miliona Srba. Tako sam čula, ali nisam tačno sigurna. Vjerovatno u toj državi i mnogo više. Dakle, i kako je izgledalo to? Kako je izgledalo, dakle, kad stići ćemo i do Harvarda kad promeniš sredinu, jezik si morala da naučiš. Koliko je bilo komplikovano da učili ste engleski ovde u školi, a u praksi je to izgledalo kako? U početku je bilo veoma teško. Iskreno, nismo znali jezik, imali smo taj neki kulturni šok jer oni žive veoma drugačije nego mi. Kada smo se preselili, ja sam naravno preuzimala časove engleskog u osnovnoj školi ovde, ali ja iskreno nisam znala da će meni to ikada treba u životu engleski. Ali kroz muziku i serije, filmove, ja sam u stvari pokupila malo engleski, ja nisam ni znala iskreno. Kad sam ja otišla tamo, tačno se sećam momenta, stali smo na jednu pumpu da uzmemo vodu i svi su oko mene pričali engleski i to mi je bilo veoma čudno da niko ne priča moj jezik. Ali sam sve mogla da razumem iz nekog razloga i onda je tu sve krenulo. Meni je škola počinje u 15 do 9 ujutru, malo kasnije. Ja sam uvek išla sat vremena ranije da vežbam engleski sa nastavnicom i tako 2 godine smo uporno svakog dana vežbale engleski, čitale engleski, gledale filmove, serije i
sada razumem engleski skroz i pričam. Je li to mešovita škola? Kako izgleda ta škola? Kada gledamo te neke filmove, nekad mi se čini da deca nisu baš prijateljski raspoložena prema onima koji dođu sa strane. Je li to zaista tako ili se to u filmovima malo samo iskarikira? Ja mislim da u početku, ja sam bila jedini učenik iz druge zemlje. Jedina sam bila iz inostranstva i mislim da je to njima bilo malo čudno u početku. Ja se tačno sećam, prve godine imala sam veliki akcenat i oni nisu mogli toliko da razumiju šta sam ja pričala. Ali su svi bili dobri prema meni i hteli su da budu moji prijatelji. I bilo im je čudno, ja sam to mogla da primetim, ali svi su bili zainteresovani da čuju o Srbiji, o Evropi. Nekako oni žive u tom njihovom, kao mehuriću, Amerika i sve ostalo je Evropa van Amerike. A koliko znaju o Evropi? Koliko znaju? Da ne pitam u Srbiji, Srbije je pa i mala država, a o Evropi šta znaju? Pa iskreno ne toliko mnogo. Čak i kad smo učili na času istorije, više smo učili američka istorija kroz ratove i nismo toliko gledali Evropu, iskreno. Tako da više su, znaju sve o Americi, ali ne toliko o Evropi. Ja mislim da čak ne znaju ni toliko zemlje gde se nalaze i to. Bitno da znaju gde je Evropa, to je. Da, da. Kontinente poznaju. Šta ti je bio najveći šok? Kad si rekla kulturološki šok, šta te je najviše iznenadilo, šta te je šokiralo, gde je bilo najteže da se prilagodiš i ti i tvoja porodica, ti si jedinica, otišla si sa roditeljima, vidjet ćemo kasnije i fotografije, tvoj otac je svešten u lice, je li tako? Mama šta radi? Moja mama je ovde u Srbiji bila nastavnik u muzičkoj školi, klavira, solfeđa. Tamo sada predaje časove klavira, ali isto radi i za Srpsku nacionalnu federaciju kao agent tamo. Sjajno. Šta je bilo najteže? A ja mislim da je najteže bilo za mene škola, iskreno. Veoma je drugačija nego u Srbiji, pogotovo u toj umetničkoj školi. Više se fokusiraju na umetnost i na pevanje, a manje na druge časove kao matematika ili engleski, istorija. Ja sam imala svaki dan samo 4 časa od sat i po, tako da je to bilo veoma čudno da sat i po sedimo na jednom času i onda samo 4 časa dnevno. Je li to lakše od našeg obrazovanja ili ne? Iskreno, meni se nije svidalo, zato što ja volim kada imam više časova i menjamo i vidimo više prijatelja, ali ovamo smo imali sat i po časove. Ali kada sam prešla u drugu školu, tu smo imali 45 minuta čas, jedno 9 časa dnevno. Znači isto kao i ovde? Da, otprilike kao i ovde. Drugačije je bilo zato što mi možemo da biramo koje časove želimo da uzmemo. Ima svaki čas, kao na primjer hemija, ima nivoje. Ima običan nivo, normalan, ima napredni i hemija sa fakulteta. Oni to zovu AP hemija. Hemija sa fakulteta, težine je te, i onda se uzima na kraju čas, uzima se test, koji ako prođeš i imaš dobar bod, fakultet može da uzme taj bod i da onda taj čas ne moraš da uzimaš na fakultetu, što je stvarno olakšavajuća okolnost. Da, veoma je lakše onda. Kako ti se čini život u Americi? Dakle, ima tu sad puno različitosti od obrazovanja do toga da tamo, kako si mi rekla, nema kao kod nas sedenje u kafićima po čitav dan. Kako izgleda slobodno vreme? Kako izgleda jedan radni dan? Ovako, ukratko, vaše porodice, tebe. Sad čekaš fakultet, ali recimo kako je izgledao, tako par rečenica samo. Iskreno, mi tamo svuda vozimo kolima. Gde god idemo, moramo da sednemo u kola, jer je sve daleko. Čak i moja škola bila jedno 30 minuta od moje kuće. Jel voziš? Da, vozim već 2 godine. Inače, kako izgleda radni dan? Po čemu se razlikuje od nas? Dakle, nema tog načina rada i života kao u Evropi. Šta se radi? Iskreno, moj radni dan, ja bih ujutru ustala za školu, spremila se, časovi su mi u drugoj školi počinjali u 8 sati. Kući bi bila do 3 popodne. Tu bi se odmorila, ručala i odmah krenula na posao što sam radila. Radila sam u pizzeriji, u parfumeriji.
Jel stižeš da radiš i da učiš? Je li to moguće? Da. Deca u Americi rano počnu da rade. Da, mi možemo da krenemo da radimo, ja mislim, sa 16 godina tamo. I ja sam tu priliku odmah iskoristila. Sviđa mi se da radim i disciplina nekako. Možemo sada da vidimo one slike sa tvojim društvom, dakle, kako bismo ih nazvali, neke obične slike iz običnog života. Random, kažu ovi klinci sada, danas mi se pogrešila. Možemo pogledamo te fotografije koje si nam donela, jer zaista je interesantno da na licu mesta vidimo kako Mina provodi svoje vreme sa prijateljima. A da, išla si da bodriš Jokić, je li tako? Vidjet ćemo to sad na nekoj od ovih fotografija. Dakle, da, dok kolege puste snimak, otprilike, dakle, kad se vratiš kući, moraš da ideš da radiš. Da, uglavnom idem da radim. Bilo je prilika kad sam i u toku rada imala slobodnog vremena nekad da spremam prijemni ili završavam školu, šta god, domaće zadatke. I onda ja dođem kući oko 9 uveče i tad domaći i onda opet ujutru sve jedno isto. To zvuči sad ovako malo zastrašujući, jel nisi preomarno uveče kad dođeš da počneš da učiš? Ponekad da, ali iskreno ja želim da budem deo svega toga i želela sam da radim i uživam u tome. Ja nisam, otprilike radila sam 3-4 puta nedeljno, trudila sam se da radim preko vikenda da bih mogla da učim i da budem deo drugih stvari u... Evo, i vidimo to ovdje i sa zastavom, dakle, to je... To je sa mature, da. To je sa mature fotografije. E, ovdje si išla da bodriš Jokića, je li tako? I jeste, svake godine kada Jokić igra ili Dončić ili kogod, sa mojim drugaricama idemo da bodrimo Jokića i Dončića. Kogod da je igrao iz Srbije i ponesemo zastavu i srpske majice i... Ima Srba tamo sa kojima se družite, je li ima? Da, ima dosta Srba, ima čak i srpski kamp gde deca iz cele Amerike i Kanade dolaze u toku leta. Traje jedno nedelju dana i posljednja nedelja spremamo nastup kolo, spremamo nastup u toku cele nedelje, ali je stvarno prelepo jer dosta dece priča srpski, svi se družimo, svi imamo tu kulturu srpsku i tradiciju koja nas drži zajedno i stvarno je prelepo vidjeti tu ljubav koju oni imaju za Srbiju. Interesantno je da postoji srpska zajednica, jako važno za očuvanje identiteta jednog naroda u jednoj velikoj zemlji kao što su Sjedinjene Američke Države. Ja se nadam da možemo da pogledamo i par fotografija koje si nam donela. Kako izgleda naša crkva? To je crkva Svetog Đorđa, to je Srpska pravoslavna crkva u Midlandu, baš gde mi živimo. Moj otac je tamo sveštenik i veoma je velika crkvena zajednica. Ima dosta Srba koji su poreklom iz Srbije, ne pričaju srpski, ali su poreklom iz Srbije. Ali definitivno mogu da vam kažem da oni imaju toliko veliku ljubav za Srbiju i za našu tradiciju, da bilo koji praznik, čak i slave, stvarno je prelepo. I hranu našu spremaju, ćevape, palačinke. Je li im se sviđa naša kuhinja? Da, naša kuhinja im je definitivno omiljena. Ja im uvek kažem samo da možete da dođete do nas i da probate domaći kajmak i domaće ćevape i domaće pljeskavice, oni bi se stvarno oduševili. Hrana ima drugačiji ukus tamo malo, ali kad bi mogli da svrate ovamo kod nas. Znači, sviđaju im se ćevapčići. Da, obožavaju, zovu ih ćevaps. Ćevaps, dobro, da. Pa ono pa jeste red u množini, ne jede se samo jedan ćevap. Jeste, baš tako, da. Mora više ćevapa da bi se stekao. Sarma, ja mislim da im je omiljena. Ozbiljno. Da, to spremaju svako veselje, svaka praznik, sarma se sprema. Javit će nam kolegi iz Dreže kada budemo mogli da pustimo i to pokrivanje vezano iz crkve. Kako spremate sarmu u Americi? Imamo kislo kupus? Da, naravno. Da, stvarno. I kislo kupus. Imaju oni sve. Možda malo drugačije ima ukus kao brašno ili pita kad se spremi, ali sve imaju tamo. Imaju čak i vegetu kupuju. Imamo srpske prodavnice ili evropske gde može da se nađe i vegeta i plazma i svi ti naši proizvodi kao smoki. Jel kupujete nešto od toga? Da, svakog meseca. Šta najviše voliš? Najviše kupujemo, to imaju dosta smoki, plazma naravno, bez plazme ne možemo. Naravno. Vegeta, kore za pitu i tako bilo koje kvasac, tako te male stvari za spremanje.
naš margarin i tako dalje. Jednomesečno odemo do Pittsburgha grada i tamo iskupujemo sve naše srpske stvari da možemo da imamo kod nas. Šta ti je bilo najteže, osim jezika naravno i tog prilagođavanja? Koliko je Amerika bezbedna? Kako izgleda život u Americi? Kako izgleda život inače bilo koje zajednice u jednoj tako velikoj državi kao što je SAD? Iskreno, u malom mjestu gdje ja živim, Midland, je stvarno prelepo. I Miran je grad, mislim, nije sad grad, malo mjesto, i nema toliko kriminala ili bilo šta tako, ali naravno sa svakim gradom, sa svakom velikom državom dolazi taj opasan deo, ali ja nisam... nisam bila u susretu sa nikakvim takvim stvarima. Ja sam i u školi je sve super i deca i prijatelji su stvarno odlični. Tako da, lepo je za život. Tamo mirno je, iskreno. Gde ja živim? Ja sam van grada. Dobro. A Pittsburgh, inače, da li važi za bezbednije i mirne gradove ili? Svaki grad ima i loši, malo loši deo, a ima i dobar deo. Tako da, iskreno, kao i ovde, ništa nije... ništa drugačije za te velike gradove. Možemo da vidimo slike iz srednje škole, dakle, i to je jako interesantno. Dakle, srednja škola, kakva je procedura? Završi se srednja škola, kad se šalju aplikacije za... E, odlično, baš su divne slike. Aplikacije kreću za fakultet kada se završi 11. razred ili 3. godina srednje. Aplikacije kreću avgusta. I mi se prijavljamo za fakultet do određenog roka, u zavisnosti od univerziteta. Harvard rok je bio 1. januara, za neke druge fakultete je bio 15. novembar ili 14. januar, tako ti dani. I onda oni u narednih 3 mjeseca gledaju tvoju aplikaciju, zovu te na intervju i onda ja sam za Harvard 6. aprila saznala da sam upala u Harvard. Zašto si se odlučila da apliciraš baš za Harvard? Harvard u stvari nije bila moja prva opcija. Po statistikama i meni su stalno pričali u školi Harvard je previše težak, Harvard teško je da se uđe, previše ima prijavljenih studenta. Oni su tad prijavljivali 6% ukupno, jedno oko 1900 učenika. A prijavi se... Ove godine se rekordni broj učenika prijavilo, bilo je 57.000 prijavljenih, tako da je taj procenat upalih spao na 3.4%. Samo da pojasnimo za one koji ne znaju. Za Harvard mogu da apliciraju studenti iz čitavog sveta putem interneta, da, tako? Da. Ima posebna aplikacija, zove se Common App, gde možete da se prijavite iz celog sveta, gde god da ste. Naravno, malo je teže iz inostranstva zbog vize i tako dalje, ali u suštini može da, svako ko poželi da se prijave za Harvard, može. I meni Harvard nije bio prva opcija, ali na kraju sam odlučila da se prijavim jer želela sam iskreno. Verovala sam u sebe da mogu, iako su mi pričali da je previše teško, ja sam želela da vidim samo, da se prijavim. A kako to ide? Prijavljaju se samo za jedan fakultet, pa ako prođeš, prođeš, ili možeš na više fakulteta, pa ako prođeš na svima, biraš ili... Biraš, da. Ja sam se prijavila za jedno 5 fakulteta i upala i onda biraš kasnije. Do 1. maja je rok da izabereš fakultet. Ali je to drugačije jer njihovi fakulteti nisu za jedan smer, na primjer fakultet za medicinu ili ekonomski fakultet. Jedan fakultet ima sve, bilo koji smer. I onda ti kad padneš u fakultet, biraš koji smer želiš da... Šta ćeš ti izabrati na Harvard? Ja planiram da mi glavni smer bude hemija i onda matematika. Zaista? Da, a volila bih nadalje medicinu, ali vidjet ćemo. I pored tvog talenta i pevanja i svega i toga što mama je profesorka klavira, ti ćeš ipak da kreneš u te... naučne vode, jel? Volim, da. Volim nauku. Hemiju sam najviše uživala u toku srednje škole. To mi je bio omiljeni predmet uvek. Čak sam se... Ja sam hemiju poslednji put imala 2. godine srednje, jer svake godine uzimaš drugu nauku. I meni je hemija bila u 10. razredu, ali sam uvek svraćala kasnije u 11. i 12. da učim drugu decu i pomažem im oko prijemnog i oko testova. I tamo sam ih učila... Imala sam ja sve. To je vrlo interesantno. Hajde da pojasnimo sada to o čemu pričamo. Možemo da pogledamo i ove slike sa mature. Dakle, ono što se zaista vrednuje u Americi jeste da ne samo je, ne vrednuje se ono što si učila u školi. Amerikanci mnogo više pažnje obrate na ono što radiš
dodatno. Bolje ti da pojasniš celu tu priču nego ja da pričam. Dakle, šta se vrednuje, šta se gleda, šta kažu, šta traže? Oni cene sve. U suštini bilo šta da radiš van škole ili sport, jezik, klubove kao na primjer književni klub ili španski klub, bilo šta, oni to cene dosta, pogotovo fakulteti. Jer oni kad vide tvoje ocene, oni će da kažu, ok, dobar je učenik, ali šta još ima? Šta još ima u tebi da voliš da radiš? I onda sam ja bila deo dosta i klubova španskog kluba i učila sam španski 4 godine. Zašto španski? Je li velika ta zajednica njihova ili kako? Jeste, španski se dosta priča u Americi, ali iskreno meni se španski svideo i moja nastavnica engleskog koja mi je učila engleski je bila i nastavnica španskog. I onda dok smo mi učile engleski, ja sam tako pokupila malo i nekoliko španskih reči i na kraju odlučila da počnem da učim španski jezik u Americi i trenutno sam 4 godine već učim. U školi. Planiram da nastavim i da odem za Španiju tamo i da upoznam ljude. To mi je, stvarno bih voljela preko fakulteta da odem. Ali inače, da, španski klub, likovni klub, predavala sam srpski jezik u mojoj crkvi, bila sam deo hora u školi i u crkvi. Organizovala sam bila jednu grupu, zvali smo je Čisto srce, Clean Heart, gde smo u toku koronavirusa pomagali ljudima, skupljali donacije i odnosili ljudima hranu, stvari za higijenu, bilo šta što je njima bilo potrebno i uspjeli smo da pomognemo 12 porodica, tako da je to bio nekako moj... Kad kažeš uspjeli smo, sa kim si u toj grupi? To je bilo, ja sam to počela preko crkve i preko crkvene zajednice, ali u Americi svi znaju za tvoju crkvu, iako nisu deo tvoje crkve i onda svi mogu da saznaju ako nekad... imati tih nekih, da se daju neke donacije ili bilo šta. Tako da, cijela moja zajednica u Midlandu su uspjeli da pomognu i da šalju nam donacije i onda smo mi kupovali i pakovali hranu i... I sve se to računa? Sve se to računa. Sve to što si radila u životu, sve se to računa? Da, oni gledaju sve jer žele da vide šta ti voliš da radiš van škole, van učenja i ocena, šta još želiš, u čemu još želiš da uspeš u životu. I što više stvari čovjek radi, ako stičem dobar utisak, bolje će proći, imaće više šansi da upiše neko od tih prestižnijih univerziteta. Jeste, mada iskreno ja sam volila sve to da radim. Ja volim da sam stalno zauzeta i meni nikad nije bio problem i da predam srpski, da pišem lekcije i da pomažem drugim učenicima. Bila sam predsjednik, zove se National Honor Society, gde se deca sa najboljim ocenama i tako dalje u taj klub kao. I onda smo preko tog kluba pakovali hranu za decu koje nemaju da jedu. Koliko ima siromašnih tu? Je li to šaljete negde? Pretpostavljam da je Midland malo mesto, pa ne postoji mnogo razlika među stanovnicima, ali u većim gradovima je to. Koliko ima siromašnih ljudi u Americi inače? Šta si mogla da vidiš? Kako izgledati? Pa iskreno ima dosta. Ja se sećam da kad smo bili u Kaliforniji, Los Angeles, grad, bilo je baš dosta siromašnih ljudi, nažalost. Ali koliko god možemo, mi smo uspjeli da pomognemo i u okviru škole. Deca koje idu, koje su deo naše škole i njima smo pomagali ako, na primjer, nemaju sredstva za prevoz ili hranu. Tako da, koliko god možemo. A možemo li samo da vidimo još jednom slike sa mature, pre nego što pogledamo reklame? Dakle, zaista je interesantna priča koju nam donosiš večeras. Kako izgleda matura? Kad god kažemo matura u Americi i svaki put vidimo sa onim kapama, da, i to je vrlo interesantno. Dakle, koliko je bilo stranaca ovdje sa tobom na maturi, čini mi se da na nekoj slika imamo i tvoje školske drugarice koje su Grkinje, jel tako? Ovdje si sa tatom, ništa će prepoznati. Da, sa mojim ocem Dejan Barać. On mi je najbolji drug u Americi, zove se Miz Merle.
To su mi drugarice iz Grčke. One su poreklom iz Grčke, rođene su u Americi, ali stalno idu za Grčku toku leta i tako dalje. Onda smo se slikale zajedno. Ovo je moja sestra, isto Srpkinja. Preselili su se tamo pre jedno godinu i po dana. Žive sa nama u istoj ulici, tako da je lepo da imamo porodicu tamo. Jasno. Hajmo samo kratko na reklame, pa se vraćamo ponovo u studio i pričamo sa Minom Barać o tome kako osvojiti Harvard i kako mladi, divni ljudi osvajaju ne samo Harvard i Ameriku, već čitav svet. Čuli ste bar deo priče, idemo na reklame pa se brzo vraćamo u studio. Ostanite uz nas. Gradske priče, večeras priča jednu interesantnu priču naše bivše sugrađanke, a danas već od ove školske godine, ako tako se to računa, studenta Harvarda Mina Barać, naša i vaša gošća. Pričali smo o tome kako ste se prilagodili životu u Americi, kako si stigla do Harvarda. Nisam te pitala da li si primljena, aplicirala si na 5 univerziteta, fakultete. Jesam. Jesi li prošla na svima? Kako to ide? Ako te prime na jednom, da li su tu podaci podeljeni, da li ti biraš, kako ide? Ja biram. Ja sam bila upala u 4 od tih 5. Drugi je bio Kolumbija, isto na nivou Harvarda. I ja sam prvo saznala za Kolumbiju i onda sam odlučila da se prijavim za Harvard. A inače, još 4 druga univerziteta. U aprilu ja sam, nisam mogla, Harvard je odluku poslao veoma kasno, jer su drugi univerziteti već počeli da traže cimerke za tebe, domove i tako dalje. I onda sam ja u stvari upisala drugi univerzitet, zvao se Duquesne univerzitet, u gradu Pittsburghu, blizu mene. I ja sam upisala i spremna sam bila i meni je u glavi bilo kako ću tamo da počnem hemiju, blizu 45 minuta od mene u velikom gradu i sve je bilo stvarno super. I onda je došao taj 6. april. Iskreno nisam toliko očekivala jer je ipak težak univerzitet i veliki. I ja sam bila sa sestrom na polju i oni su samo nam, ja sam rekla oko 7 uveče, samo da proverim. Da vidimo kako, da li sam prošla, možda i ne, ako ne, ništa, sve je okej. I mi smo sedjela u parku, ja sam otvorila ono i uglavnom kad vidi... Kako, putem telefona, tako? Da, da, sve preko telefona tamo. I ja sam otvorila i uglavnom kad vidiš slova, znači nisi upao. Ali ja vidim slova i meni svuda oči idu, a samo da ne čitam šta piše na ekranu. Ali moja sestra čita i ona kaže, Mina, pročitaj. I tu mi je pisalo... Congratulations, čestitamo, upali ste u Harvard čast 2025. godina. Bravo, sjajno. Hajde još jednom da vidimo te, kako izgleda ta, to obavešće. To se kasnije dobije i zvanično, je li tako? Da, zvanični sertifikat iz Harvarda. Da, i to znači, dakle, kada im kreće školska godina? Evo, to je taj sertifikat, je li tako? To je stipend, ovo je sertifikat. To je šta su mi poslali preko telefona odluku. A ovo je sertifikat Harvarda. Kakvo je raspoloženje bilo u tom trenutku kad ti je čestitala sestra? Šok, iskreno. Jer do pre 5 minuta ja sam išla 45 minuta od kuće, a sada idem 10 sati od kuće. Bilo je veoma interesantno. Razmišljala sam kako ću da se selim, ali mi još nije išlo kroz glavu da ću da idem na Harvard. Šta je rekla mama? Šta je rekao tata? Kako je izgledalo? Mama je u roku od 5 sekundi počela da plače. Naravno, kao i sve mame. Naravno. A tata, otac moj se samo jednostavno zaledi u sekundi. Nije znao ni šta da kaže, ali kasnije mi je rekao da je prvo što je prošao kroz njegove misije da putujem daleko. Ali onda smo se malo smirili u tom trenutku i počeli smo da slavimo i da javljamo porodici i tako dalje. Kako izgleda? Malo čas si mi rekla, to mi je bilo interesantno, da li sam te dobro razumela. Fakultet počinje da ti traži cimerke. Kako to izgleda? Ne tražiš ti samo. Kako se organizuje život studenta u... Za neke univerzitete da.
oni ti traže, a za neke tražiš sam. Harvard, ne možeš da biraš cimerke i ne možeš da biraš dom. Oni imaju 17 kuća za prvu godinu i 12 kuća za ostale tri. Tako da je više, oni dosta Harvard uporede sa Harry Potter knjigom. Tako i meni izgleda, da. Onaj logo malo. Jeste, baš tako. Logo je sveći. Jer ne biram dom, ne biram kuću, ne biram cimerke, tako da 2. avgusta saznam ko su mi cimerke i koliko ih ima. Jasno. Pretpostavljam da to nešto košta, u Americi ništa nije jeftino. Hoće li se tvoja porodica snaći? Kako izgleda to? Da li i tamo postoje neke povlastice kao što postoje u Srbiji na budžetu ili samo finansirajući? Kako izgleda tamo Harvard obrazovanje? Harvard ima najbolji financijski program za pomoć učenicima i meni su oni dali veliku stipendiju koja je pokrila skoro sve moje, skoro celo školovanje. Zaista? Da. Dali su mi stipendiju, a iz škole sam isto vukla jedno 10 stipendija i nagrada, tako da mi je školovanje u stvari plaćeno. Kako čovek dođe do toga da mu Harvard plaća stipendiju? Šta je potrebno? Kakve uslove da ispuni? Iskreno, oni, Harvard više gleda da njima je bitnije da ideš u školu i da se edukuješ nego da ne možeš da dođeš samo zbog novca. Tako da dođu ti u susret šta god da ti treba, bilo kad, i stvarno imaju taj najbolji finansijski program za pomoć učenicima, ali više je... A šta podrazumeva? Dakle, ti ćeš imati šta tamo? Kad kažeš da imaš stipendiju, šta to podrazumeva? Knjige, ne znam, sam boravak, naravno, mora da bude plaćen. Sam boravak, časovi, dobro. Tuicija, bilo šta stvarno što ide uz Harvard, gde živim, šta jedem, bilo šta, sve je to, sve ide u tu stipendiju i što je plaćeno. Šta je uslov da ostaneš stipendista Harvarda? Ja bih rekla dobre ocene i dalje da sam deo, da nastavim kao što je bilo i do sad. Mada su oni već je to meni, već je prošlo, već je završeno. Oni su meni poslali taj finansijski papir sa svim time i plus ove nagrade iz moje srednje škole. Tako da je sve to završeno i gotovo i plaćeno. Znači, rešeno je. Rešeno je, da. Kad si rekla malo čas da si jedno 10 stipendija primala u srednjoj školi, kako čovek dođe do toliko stipendija, šta može sa tim stipendijama da se pokrije, koliko je to olakšavajuća okolnost? Ne pitam te za iznos, naravno, iznos je privatna stvar, ali koliko može to da pokrije školovanje, obrazovanje? Šta ti je zapravo značilo? Neke nagrade i stipendije idu direktno univerzitetu. Dobro. Da se plati. Ali neke stipendije idu tebi za, na primjer, kad sad treba da počnem da kupujem hranu tamo da jedem ili knjige, posteljine, bilo šta za boravak u domu. Tako da su tako podeljene stipendije i pre nego što se prijaviš za stipendiju, oni tebi kažu, ok, ovaj novac će da ide direktno univerzitetu, Harvardu, ili ovaj novac će da ide tebi. Nebitno, oni tako oni to kažu. I onda ja sam se prijavila za dosta stipendija, a i za neke nisam morala da se prijavljam zbog ocena, tu je, već sam bila podrazumevalo se, da, već se podrazumevalo. I onda smo imali to jedno veče nagrada i tu sam dobila, ja mislim da imate i nekoliko slika o tome sa onim diplomama, to su sve te nagrade. To su sve te nagrade. I plus sa strane još neke. Odlično, da. Spomenuli smo malo čas srpsku zajednicu u Americi, je poželjno da čovjek pripada nekoj zajednici. E, kad je već tako, onda je najbolje da pripada čovjek svojoj. Tako je. Svojoj zajednici, a posebno ako je otac svešteno lice. Koliko je bilo vama, koliko vam je vremena trebalo da se prilagodite toj novoj zajednici ili ne? I vidjet ćemo i fotografije, donela se nam i fotografije. Kako izgleda naša crkva? Dakle, spomenuli smo je malo pred crkve Svetog Joče. Naša crkva, bilo koja crkva i u Americi i Srbiji, stvarno su prelepe. I naša zajednica nam je toliko pomogla da se mi naviknemo na život u Americi i
Čak i oko moje škole i svega toga. Šta to znači? Kako ti pomognu? Da, pa iskreno, prvih 10 dana imali smo goste na svakih sat vremena, jer su svi želili da nas upoznaju i to je stvarno nama prijalo, jer sa Srbima je najlepše nekako. I prijalo nam je što su htjeli da nas upoznaju, da nas vide i u crkvi su svi došli da nas vide. Bilo je toliko, crkva je bila puna i stvarno je bilo lepo da se to vidi i svake nedelje je crkva puna. Oni su nam dosta pomogli i da znamo šta da kupujemo, išli su s nama u prodavnice, sa mnom su išli u školu da vidim kakve časove da se snađem tamo. Bilo šta što nam je trebalo, mi smo mogli njih da pitamo, tako da su stvarno nama dosta pomogli. Možemo još jednom da pogledamo ove snimke, dakle, čisto samo da prokomentarišemo kako izgleda to interesovanje za tu našu srpsku zajednicu, za crkvu. Rekla si mi malo čas da Srbi vrlo poštuju svoje običaje tamo negde. Evo da, još jedno. Ovo je slika naše slave, Svetog Đorđa, i sa strane stoje kum i kuma. Svake godine biramo kuma i kumu za sledeću godinu za slavu. A druga slika je bila slika krsta za Uskrs. I stvarno je prelepo, crkva je prelepa, odmah pored je i naša kuća i stvarno... Da, potpuno ste prilagođeni životu tamo. Baš tako, da. I jako je bitno da poštuju Srbi svoje običaje. Reče mi pred emisiju da se tamo mnogo više poštuju naše običaje nego nekada i ovde samo. Možda nekad olako shvatamo to kulturno-istorijsko naslađe, valjda zato što živimo na ovim prostorima, pa nam je to redovna, neću kažem redovna aktivnost, ali se podrazumeva da nam je to deo života. Znaju da igraju srpska kola, jel? Svako srpsko kolo. Imaju grupe, od kad imaju na pune 3 godine, kreću sa grupom ako žele da ih roditelji upišu, a svi roditelji stvarno žele. I ja imam 4 drugarice iz Amerike koje mogu da igraju svako kolo koje pustite. Svako kolo znaju da igraju. A jel znaju srpski jezik? Nažalost ne. Poreklo su mi Srbije, ali smo krenule malo da učimo kad sam ja predavala, malo sam ih učila srpski jezik. Neki su stvarno dolazili na časove. Kad sam pisala sam lekcije i testove i vežbe i sve i počeli smo stvarno da učimo i nadam se da će da nastavimo kad se vratim. Mina, kakvi su ti planovi za dalje? Šta posle Harvarda? Ja bih iskreno volala da upišem medicinu, mada ne želim da žurim toliko, želim da uživam u trenutku i svim prilikama koje idu mojim putem i sve što na fakultetu, šta bih. Kako god prilika, ja ću da je iskoristim. I jednog dana da dođeš i u Španiju, da vidiš i taj deo, ali sigurna sam da će ti se pružiti mnogo više od te Španije negde u životu, samo nastavi da budeš takva. Hvala. Kakva jesi i ništa, nemoj da menjaš i tu nema nikakve bojazni da ćeš uspjeti da osvojiš sve što si... Hvala puno. Zacrtala da ti stoji negdje. Vila si Jokića. Ko bi rekao za Jokića? Baš tako, jes. Da, tako je. Dakle, i pratite utakmice, to je najvažnije. Uvek, svake godine, naravno. U Pittsburghu je to koji klub? U stvari, idemo do Clevelanda, to je jedno 2 sata od nas. U Clevelandu su... Cavs. Cavaliers. Dobro, dobro. Meni ta NBA liga nešto ne vidjela, ali dobro, bolje tebe. Kad god Jokić sa njegovim klubom dođe u Cleveland, mi idemo da gledamo. To je najbliži NBA. Jel ima puno Srba tada na tim utakmicama? Da, da. Stadion pun Srba. Samo srpske zastave svuda, iskreno. Dakle, kao da igra u Srbiji. Kao da igra u Srbiji, jeste. Mina, puno sreće dalje u životu i tebi i tvojoj porodici. Drago mi je da smo tu poznali. Hvala. Nemoj da čekaš da završiš Harvard pa da nam ponovo dođeš u goste. Dođi nam kad god se bude ukazala neka prilika i ostani takva kako jeste. I to je jedino što mogu da ti poželim. Hvala vam puno. Hvala što si nam bila gošća večeras. Hvala i vama što ste nas gledali. Ja se nadam da je ova priča uticala na sve vas, bar na ove mlađe generacije, pa i na nas, ove starije. Ne odustajte od onoga što ste zacrtali u životu. Pozitivan duh je presudan. Najvažnije, ja bih rekla, da vas odvede do Harvarda, pa i dalje kao što vodi našu Minu. Ostanite odgovorni, ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.